Dobrodošli u strašne priče za plašljivu decu. Serijal poučnih priča za ljubitelje grozota. Ova priča se zove Frizer za nevaljalu decu. Nevaljala deca bi trebalo da se vide, ali ne i da se čuju. Slažeš li se, tankonogi? Deco, znate li šta je ovo? Puževi golači? Ne! Frizer za nevaljalu decu. Verovatno ste čuli za Drskograd kraj mora. Nekada davno, deca koje su živjela u ovom gradu bila su na jako lošem glasu. Bila su to najneučtivija deca na svetu. A najgori među njima bili su Tanja i Peregrin. Zvončići, zvončići, zvone ceo dan. Mrzim ovu nastavnicu, baš je dosadna. Hej, zvončići. U razredu se čuo podsmeh. Idi kod direktora! Siknula je ljutito nastavnica. Smesta! Za to vreme Tanja je bila na fizičkom. Ti obuci trenerku. Drala se na nastavnicu fizičkog. Ja neću. Tanja, na fizičkom su svi u trenerkama. Ne ja. Ja imam poruku od svoje mame. Gde? Ovde. Reče prekosno Tanja. To je nota koju moja majka stalno peva. Idi kod direktora. Izustio je nastavnik fizičkog. Smesta. Direktor je bio stari mudrac koji je umeo da izađe na kraj sa bezobraznom decom. Kad god bi završio sa njima, oni su se izvinjavali. Dobro, šta imate da kažete u svoju odbranu? Ne plašimo se tvog glupog štapa, muka nam je od tebe. Ako baš hoćeš da znaš, izgledaš ko grbava Kamila, glup si, ružan, imaš 300 kila. Možete li pozvati medicinsku sestru, molim? Sljedećeg dana u Visokoj ulici osvanula nova prodavnica. Na tabli je pisalo Frizer, a ispod toga sitnim slovima specijalista za decu. Frizer je bio razdragan čovjek. Imao je ogromne brkove, rumene obraze i dug jezik kojim se oblizivao. Posjećivao je okolne škole i nudio frizerske usluge deci. Ubrzo je postao veoma popularan kod roditelja. Kad god bi deca otišla u njegov salon, ulazila su drska i bezobrazna, a izlazila čedna i smirena. Došao je red da posjeti školu u koju su išli Tanja i Peregrin. Dobro jutro, reče frizer dok je ulazio u Peregrinov razred. Dobro jutro. Dobro jutro. Odgovoriše svi osim Peregrina. Zar nećeš da kažeš dobro jutro, mladiću? Ne, starkeljo, neću. Frizer se diskretno nasmejao. Izgleda da treba da se šišaš. Dođi sutra do mene, rekao je. Frizer je ušao u Tanjin razred dok je ona gađala nastavnicu francuskog patronama od mastila. Svi u razredu su ustali kad je Frizer ušao. Tanja je pravila grimase. Kako se ti zoveš, dušo? Šta se to tebe tiče, brko? Zove se Tanja, reče nastavnica. Tanja, reče Frizer. Zapisao njeno ime. Mislim da bi trebalo da ti se skrati taj čuperak. Sljedećeg jutra Tanja i Peregrin su otišli u frizerski salon na šišanje. Na sred sobe stajala je ogromna crna hromirana zubarska stolica, a iznad nje bila je lampa.
lijeve strane stajala je torba s metalnim instrumentima. I jesi li primetila da nema ogledala? Reče Peregrin. Možda ne želi da vidimo šta nam radi. Pogledaj ovo, reknuo je Peregrin i podigao sa pulta teglu punu puževa golača. Zamisli da to staviš u usta. Ne, nemoj, Peregrine! Peregrin se pravio da ih jede. Prestani, pozliće mi! I njemu će pozliti, reče glasom pozadnje. Peregrin se toliko uplašio da je progutao puža kojim se igrao i spustio teglu na pol. I dok je gomila migoljavih suzavih puževa gmizala pored Tanjinih nogu, čula je kako stotine drskih glasova viče. Neću, nemoj, ne mogu, baš mi briga, mrzim ja tebe. Sklonite ih od mene! Vrisnula je. Frizer se sagnuo, pokupio brbljive puževe i strpao ih u džep. Onda se nasmejao i zaključao vrata. Oko vrata im je vezao male plastične portikle. Deca su bila prestravljena. Dakle, ko će prvi? Ti, Peregrin? Samo pozadi sa strane? Ili ti, Tanja? Tebe treba skroz da olindram? Neću da me olindrete. Onda ćemo početi od Peregrina. Hajde. Frizer je pomogao Peregrinu da sedne na crnu zubarsku stolicu. Otvori širom, rekao je. Prestani! Vrištala je Tanja. Ti nisi zubar, zašto da otvara usta, ti treba da šišaš ljude. Dakle ti ta ideja? Smejao se. Ja učim decu da drže jezik za zubima. Znači, to što imaš u džepu nisu puževi? Izustio je Peregrin. Ne. To su dečiji jezici. Jezici koji decu čine bezobrazno. Ja šišam bezobrazno. Kratkim potezima kratim drskost. Odsecam ružne reči, a kad završi, iskvaćuvam usta sa punom i vodom. Kada su u ponedeljak Tanja i Peregrin stigli u školu, bili su sasvim drugačija deca. Jezici su im bili kraći, nisu psovali, nisu bili drski i nisu se pravili pametni pred razredom. Te nedelje Frizer je napustio Drskograd na moru i nikada se više nije vratio. Ako vam u školu dođe novi frizer i ako ima pune džepove puževa, savjetujem vam da držite jezik za zubima i da progovorite samo kad vam se neko obrati. I dalje vas zanima šta je u ovoj tegli? Ne bi smeo da vam kažem.